Ovo je Glas naroda. Poklonim ružu mojoj mami i najbližima. Radimo. Joj, u tome sam ja, što bi rekli, tudu malje. Nekako ne držim do toga. Ne, stari sam čovjek, nisam nikad to ni radio i nisam to obožavao, a volim. Volim, ja vidim kad najam i kupi, recimo, sve krvi ili donese njoj neko lepo, ali ja to ne upražnjavam. E, to odlično, ste našli pravog sagovornika. To uopšte nije praznik i srpski narod ne zna ni šta slavi. To je zapravo jevrejski praznik Purim ili kocka, kako god hoćete, tako da to ne treba ni slaviti ovde. To nema nikakve veze ni sa praznikom žena, ni sa ničim. Znači, to je jedan običan antipraznik, umjesto praznika. Obeležim ga u krugu svoje porodice i tako. Dok sam radila, više sam se radovala. Sada, klasika. Klasika, čista. Pa nikako ga ne obeležavam. Nema nikakve. Neki prigodan poklon, sad zavisi šta. Šta kome sleduje. Nekome cveće, nekome nešto drugo i tako. Taj lep praznik mi je ostao u sećanju zbog moje majke. Kada pomislim na 8. mart, znači prvo pomislim na svoju majku i na to da treba da učinim taj dan nešto lepo za nju. Ne moram da joj kupim neki veliki skup poklon, ali dovoljno je da joj napišem neku lepu poruku, da joj ostavim neko pismo, neki cvet, tako čisto onako da joj podsjetim da ona vredi kao žena na ovom svetu. Šta se zapravo slavi, evo. Znači da ne bude, ako laže koza, ne laže rok. Znači, evo. Da nađemo. Malo, samo malo. Evo, Purim, četvrtak, 8. mart. Ovo je Glas naroda.